bez ustručavanja. Dobroveče. Dobrodošli u letnje izdanje emisije Bez ustručavanja. Vidite da sam u Havajci. Zašto? Zato što uživam u snimanju ove emisije. Preko puta moj kolega Ljubomir Stefanović, Slavija Info. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Odlično. Meni još bolje. Imam kolegu preko puta, verovatno će pričati više nego ja, što nije retkost u ovoj emisiji, ali ja sam gostovao kod vas, vi gostujete kod mene. Bistrimo politiku i najaktuelne teme, može? Može, naravno. Pošto smo na različitim pozicijama, vrednostno, politički, ideološki i tako dalje, da krenemo od onoga što je najaktuelnije. Pravio sam emisiju, dakle, bez cenzure u Europrideu. O tome ćemo razgovarati tokom emisije, ali me interesuje, pošto vi poznajete sve te ljude koji organizuju sve te proteste, kakvi su odnosi između tih ljudi, kakvi su ti ljudi, postoje li ono što se kaže neka nevidljiva ruka koja manipuliše tim ljudima? Eto, nešto o tome za početak. Mislite na proteste, poznajem ljude koji su protiv parade, da se razumemo. Da. Ove koji organizuju paradu. Mislim na litije, naravno, shvatate da. Na čemu vas pitam. Da, da, naravno, da, na slučaj neko ne pomeša, ne damo Bog. Pa poznajem učesnike i organizatore litija, većina su mi bili i gosti. Da li neko manipuliše tu? Da, naravno. To naravno, time se Aleksandar Vučić i Bezbednosna informativna agencija bave. I to oni će na sve moguće načine pokušati da izmanipulišu ljude po potrebi da povećaju ili da smanje broj ljudi koji su protiv, jer je to sada jako, jako nezgodna tema, a njemu je jako bitno da se par stvari da se tu pokrije. To je da se on lično ne proziva, mislim na ono skandiranje Vučiću pederu, to je njemu jako bitno zbog njegovog rejtinga, jako bitno da se ne zna da je on bio taj koji je molio da Europride bude održan u Beogradu, to pričam još 2019. godine kada je to zakazano, nije to, on juče tražio, nego još već više od 3 godine, to mu je bitno. I bitno mu je da tu, sad će pokušati preko svojih desnih pojedinih opcija, da to na neki način ogadi narodu. U to verujem, ali ovo mu je najbitnije da te ljude predstavi kao ekstremiste, kao ludake, da bi protiv parade bilo što manji broj ljudi. Idu li mu ti ljudi na ruku? Predstavljaju li se u javnosti upravo tako kako on želi? Poprilično da, nažalost. Zato što ja mislim da u Srbiji, evo sad sam, nedavno sam postavio bio čak jednu anketu na kanalu koja je imala nekoliko hiljada ljudi učestvovalo, 94% ljudi je protiv održavanja gej parade, Europride, kako se već to zove, a njemu ide na ruku da to marginalizuje, da to svede na grupu ekstremista, da to nema širu podršku. Šta mu ne ide na ruku? Ne ide mu na ruku nastup vladike Nikanora Banatskog. Već drugi put, prvi je bio za Svetoga Iliju kad je rekao da je on, mislim da je tada rekao, bolesni fašista. Sad je ovo drugi put. Tomu ne ide na ruku. Ne ide mu na ruku što je tu sve veći broj ljudi zainteresovan. I naravno, velika većina je protiv tog održavanja. On će morati to nekako da ishendluje, a pretpostavljam da će on to raditi kao za referendum, da će odvojiti deo Srpske napredne stranke, tipa Vladimira Đukanovića i još neke koji treba da drže tu neku porodičnu, tradicionalnu i sličnu varijantu, odvojit će filijale Srpske napredne stranke, Dveri, Zavetnike, Srpsku desnicu, pretpostavljam da će Leviatan i ove druge njihove filijale, da će njih isto odvojiti da budu protiv. Da budu protiv toga, do zadnjeg dana će držati tenziju da li će to biti održano ili neće, to mu isto jako, jako bitno da do zadnjeg dana, mislim, ima još pa skoro mesec dana do parade, malo manje, par dana, on će to do zadnjeg dana držati u neizvesnosti kako bi se što manji broj protivnika parade odazvao i kako bi ta parada prošla. To je ono što je njemu glavni cilj, do tad će slati različite informacije, dezinformacije, skretaće temu, nema šta neće raditi, znate već i sami
kako bi se to, kako bi se to izbjeglo. Što se tiče ovih samih ljudi koji su tu organizatori, pa pojavljuju se razni. Znate, to je tema koja pogađa sve ljude, tu ima različitih ljudi, različitih grupa. Neću kažem da su njegovi, ali neki nesvesno kao da rade njemu u prilog. Ali to je opet i to je lako je primetiti o čemu se radi. Oni ljudi koji krive sistem, režim, Anu Brnabić, Evropsku uniju i slično, to vam je glavno po čemu možete, to je svi oni ljudi kojima su svi drugi krivi, Rothschildi, Rockefelleri, svetska zavera, svi živi, samo mm-hmm. nikad ne kažu ime Aleksandra Vučića, da je on molio za gej paradu, to bi, u principu, to su njegovi ljudi svesno ili nesvesno. Zato što njemu jedno šta ruši rejting, on na kontu ličnog imena vlada, ne na kontu stranke, ne na kontu ostalih ljudi, ove ostale ljude on postavlja. I to je njemu šta mu je bitno. Nije problem da se napadaju svi ostali, problem je ukoliko bi se napadao on lično. Tako da po tome možete prepoznati koji su tu njegovi ljudi, koji nisu. To je jedna stvar. Druga stvar, oni žele da predstave te ljude kao neke čudake, ludake, problem, da ih na sve moguće načine, ekstremiste, desničare, tako nešto, ne žele da kažu da je to običan prosječan narod. I on će gledati on tu da isforsira, mislim preko kvazi opozicionih stranaka, da će pre svega gledati da to isfinansira i da isforsira baš upravo takvi ljudi da budu protiv njega. Mm-hmm. Jer njemu je krajnji cilj na kraju da on ispadne, eto, on sad šta će i on se bori kao protiv, ali eto, mora to zbog Ane, zbog Evrope, zbog tamo nekoga. Ovo je bitan moment da se ne kaže da je on bio taj koji je tražio da Europride bude u Beogradu. Da li je zagrizao više nego što može da proguta? Da li se preigrao? Da li je možda natrčao na klizav teren gde je preuzeo jednu obavezu i sada je politički riskantno ako je odloži ili ako odustane od toga gubi na jednoj strani, a ako ipak je održi, gubi na drugoj strani. Za sad nema govora o tome da će to biti otkazano ili odloženo. To sam poprilično siguran da do toga neće doći. Da je to samo njegov spin kako bi se na neki način umanjio broj ljudi koji protestuju protiv toga. Mm-hmm. Zato što to vam je skup visokog rizika. Svaka do sada parada u Beogradu, nijedna se nije završila mirno. Znači, nijedna. Čak i ona koja je trebala se završi mirno, desilo se onda prebijanje Andreja Vučića. Tako da ni ta nije prošla mirno. Znači, nijedna nije prošla bez incidenata, manjih ili većih. Najbrutalnije je bilo 10. oktobra 2010. godine. Tad je bilo možda i najveće borbe su bile na toj, koliko sam ja uspeo da vidim, na toj paradi. Da li se on tu preigrao? Pa nisam siguran, zavisi u narednih, evo danas je 18. august, zavisi u narednih mjesec dana kako će biti raspoloženje naroda, da li će uspjeti to da ispinuje, da li će uspjeti da krene nešto, neke priče, rat na Kosovu, atentat na njega i slične neke stvari. Pretpostavljam da će pokušati da skrene temu. I šta je još bitnije? Još bitnije mu je možda da ubaci što više ovih njegovih kvazi opozicionara, da tu temu ogadi ljudima. Tako da onda kad ljudi vide, pa ako su ovi ljudi protiv ovakvi kakvi su, nema smisla. Ko radi za UDBA? Jer vidim da je odmah počelo međusobno optuživanje nekih ljudi koji su stali na čelo ovih litija ili žele da stanu na čelo tih litija. Da, ovaj radi za UDBA, onaj radi za UDBA, Monah Antonija kažu, svi rade za UDBA. Ja u Havajci lepo posmatram sve to, fino, čekam 12. septembra da mogu da odem za Beograd, fino, lepo prošetam. Pa, nisam siguran baš da li će tog dana moći lepo da se šeta, skoro sam siguran da neće. Preporučio bih vam neku gas masku da nosite sa sobom zbog suzavaca, da bojnih otrova, šok, bombi, svega i svačega, očekujte tako nešto u Beogradu. To je realno. Dobro. Sve drugo... I to sam preživao, tako sve da... Sve drugo... Pa mislim da će ovog puta biti možda još i gore nego što ste ovo do sada, što ste preživjeli.
ko radi za udbu? To je ovde pitanje, šta je ovde problem? Donekle svi koji optužuju mnoge javne ličnosti da rade za udbu, za veliku većinu jesu u pravu. Stoje ljudi koji maltene to i ne kriju, vidimo ih po jutarnjim programima ovih televizija s nacionalnom frekvencijom. Mm-hmm. A sad, s druge strane, ovde među ovim grupacijama, ja ne verujem da to ni rade. Ja premislim da tu postoje neki ljudi koji su saradnici, doušnici, ovim nešto šapnu, učine i možda neku sitnu uslugu, daju im neki dinar, tako nešto, da to tako funkcioniše, nego što oni baš rade za njih. I šta je bitno? Bitno je skrenuti temu. Na koji način? Pa evo, kao ovo što sam rekao, da ne bude Aleksandar Vučić, da ne bude kriv. To je najbitnije. To vam je osnovan po čemu možete prepoznati ko radi za UDBA. UDBA je uvek tu da zaštiti predsjednika. U ovom sada slučaju pogotovo. Oni će biti fokusirani na ljude koji su protiv njega. Ove svoje ljude gledaće na sve moguće načine da zaštiti. Igrom slučaja znam kad su mene zvali, i to zbog pojedinih stvari koje sam izneo u emisiji, pojedinih dokaza protiv nekih njihovih direktnih opcija. I na osnovu toga sam zaključio ko radi, ali nemam dokaza da bi tako nešto pričao u javnosti. To je jedna stvar. Druga stvar, vidimo po tim pričama. Primetit ćete da su priče kod ovih ljudi koji rade, ima tu i nacionalnih i građanskih različitih tema, ali primetit ćete da se u isto vreme petoro, šestoro različitih ljudi dođe vam sa istim rečenicama. Da. To je što sam ja primetio. Znam kad je Bezbednosno-informativna agencija, kad je htela da skrene pažnju na ovoga momka iz Novog Sada, organizator ovih protesta, Brajana Brkovića. Mm-hmm. Meni je došlo u razmaku nekih dve nedelje, jedno 10 različitih ljudi iz Srbije, čak je jedan momak iz Crne Gore, i svi su mi ponovili par istih rečenica, on je unuk Jevrema Brkovića, Ustaša i slično nešto, međutim rečenice su bile iste. Ja sam na osnovu toga, kasnije i na osnovu nekih drugih informacija koje sam dobio, shvatio sam da svi ti ljudi koji su mi se obratili i to koji su njega napadali, da su dobili direktivu iz Bezbednosno-informativne agencije. Čak mi jedna osoba to i... Mislim, ja ne poznajem tog momka ideološki, verovatno da nismo uopšte slični. Mislim, ja smo čak totalno na suprotnim polovima, ali sve jedno ovde je nešto drugo u pitanju. Ja verujem da Bezbednosno-informativna agencija želi da hajpuje ekstreme sa obe strane, da je to osnovna uloga, jer dokle god se budu hajpovali ekstremi i bavili se tim tako nekim temama, i sa jedne i sa druge strane, njima će biti dobro. Pritom, i Vučić izgleda umereni i prihvatljivi. Pa to je... Glavni je cilj spasiti Aleksandra, Andreja, Danila. Znači, to je cilj postojanja Bezbednosno-informativne agencije. To što možete da vidite. Dok je pod Gašićem. A ne, to je, nažalost, to ovde mnogo dugo već traje. Mislim, sutra dođe neki drugi da će se, nažalost, nastaviti tako, neće to... Zašto pitam? Evo, spomenuli ste prebijanje Andreja Vučića. Ne mogu da zamislim da je moguće bez bije da taj snimak, pogotovo onaj produženi snimak prebijanja Andreja Vučića, dospe u javnost, da nema neki kanal da bije, nije bila neposlušna i to dala nekom novinaru koji je to onda objavio. Sada mislim da je sve mnogo zatvorenije pod Gašićem, sada mislim da je sve mnogo uslužnije za jednog čoveka, da ne kaže za njegovu porodicu. Nije vam palo na pamet da je to organizovano. Prebijanje i puštanje snimka i sve to da izazove sažaljenje kod naroda. Da je Andrej žrtva, Aleksandar ima zdravstvenih problema, Andrej je žrtva prebijanja i slično. Nije vam tako nešto palo na pamet da se kod, da se kod naroda da sad kad razmislim... otupi oštrica prema njima. Mm-hmm. Jedan je bolestan, a drugoga su prebili. Jadan on. Mm-hmm. Pa meni ono delovalo opasno zbog sukoba dve agencije. Dakle, imate žandarmeriju s jedne strane i agente vojno-bezbednostne agencije sa druge strane, između kojih je
za malo došlo do sukoba. Možda da je slučajno, ali... Razumete, znači ono je delovalo strašno. Ja sam detaljno, verujte mi, znam svaku sekundu tog to snimka i kad onaj... Jeste videli kako je čovjek na stratu? Kako su ga penrčili po leđima? Meni je interesantniji onaj drugi snimak kad je on u onom prolazu i kada razgovara zajedno sa svojim obezbeđenjem sa ovim pripadnicima Niške žandarmerije. To mi je interesantno. Ali da se vratimo na ovu drugu stranu, dakle... Vi tvrdite da postojanje bije, dakle... Pa ne, oni uređuju pre svega medijski prostor, to je njima jako bitno, oni šalju analitičare, eksperte za sve i svašta, pa mogu da vam pričaju od sukoba u Ukrajini do inflacije, razumeju se u sve na svim kanalima. To je ovo što sad vidimo, jutarnji program posle ručka i... Što vidimo non stop zadnjih 10 godina. Happy Pink i B92. Pa svi u tome, koja televizija ne učestvuje u tome? Ne znam, evo pitam. Mislim, pošto sam govorio o nacionalnoj frekvenciji. KTV je izuzetak. I to, pa ne samo nacionalne, nego ajde, ove druge nemaju toliko tog živog programa, pa zbog toga nije, ali... Šta je to njima cilj? Njima je cilj da naprave dve grupe ekstremista i s jedne i s druge strane, naravno, obe grupe rade za Bezbednosno-informativnu agenciju na neki od načina i onda se oni svađaju i vi ćete onda dobiti, s jedne strane možete dobijeti, na primjer, Milicu Zavetnicu, koja će vam spasiti Kosovo uz jutarnju kafu, sačuvat će vam Vojvodinu uz ručak ili posle ručka, odbranit će vam crkve, manastire i slično, a s druge strane dobit ćete nekog građanskog ekstremistu koji je za ulazak u NATO, koji je isto ekstreman u drugom smislu. I u svemu tome prosječan građanin dođe do jednog opšteg zaključka. Ljudi, hvala Bogu što je Vučić predsjednik, zamislite da su ovi takvi. Zamislite da ovi dođu na vlast. To je glavni cilj i oni na taj način hajpuju i jednu i drugu stranu po potrebi i spuštaju. Zavisi kad mu šta bude trebalo. Naprimjer, evo u ovom slučaju Zavetnika, oni su dobili više nego što je Aleksandar Vučić želeo i nakon toga nijedan jedini put Milica nije gostovala ni na Pinku ni na Happy-u nakon izbora. Dragan Đilas je dobio manje nego što je Vučić želeo, nakon toga je išao na sporazum, presto je da bude tajkun, presto je da bude lopov, kako su ga sve već oni, Hitler, kako su ga već sve oni nazivali. Analizirat ćemo rezultate izbora, ali me interesuje, dakle, što se tiče Europrida, sada je glavni, odnosno, pardon, što se tiče Litija, sada je glavni... Litije su odgovor na Europride. Da, pa normalno da su uzročno posledično povezane, ali sada je glavni medijski spin nalepiti ekstremističku etiketu ljudima koji stoje iza toga. Ta brojka od 4650 nije slučajno plasirana, svi govore da je bilo mnogo više ljudi. Ne znam koliko je bilo, pretpostavljam da je bilo više od, po onome što sam vidio, nisam bio nažalost, a po onome što sam video sam da je bilo zaista između 10 i 15 hiljada je realna brojka, moguće da je bilo i više, ali zaista ne mogu da zaključim na osnovu onoga kad se oni kreću. Znam samo da je ovo tema koja je okupila mnogo veći broj građana nego što bi okupila i vlast i opozicija, možda čak i zajedno kad bi nekim slučajem pozvali na neki protest, ne bi okupili ovoliko ljudi bez organizovanja autobusa i sličnih stvari. I sada se angažuju ekstremisti. Sada iskaču ono što se kaže iz podzemlja, spavači. Sad će da iskaču spavači, sklonit će se kao što je sklonjen, na primjer, Srđan Žunić. Dobre. Ne znam da li ste primetili, on je baš sklonjen pred ovu, ili neposredno posle Litije. On je, na primjer, čovjek koji jako dobro razotkrivao mnoge ljude, do nekog svog zaključka je dolazio, ali je, vidimo sada, je uhapšen. Tako da oni će to gledati da isprofilišu, da to iskanališu i da iza toga stoje pojedine kvazi opozicione parlamentarne stranke koje finansiraju te... Taj Žunić je rekao da su narodne straže isto i da je Damjanović isto jedan... Damjan Knežević, Narodne patrole. Da su projekat UDBA, da se Litije mogu protumačiti da li su oni protiv Europrida ili su za porodicu i optužuje upravo Narodne straže da su nekoliko puta te oštricu tih protesta namerno otupili. Vaše mišljenje? Ja poznam dosta dugo Damljana.
Ne znam da li ima, on ga je optužio, nisam siguran koliko je što se toga tiče u pravu. Da, Damjan ima grešaka, naravno da ima, da je, ali sad, koliko je sad to tačno, koliko nije, koliko... Znači, šta je isto ovde sporno? Postoje ljudi koji neke stvari ne rade svesno. I to morate znati. Znači, ne prave tu svi, nisu tu svi ljudi da rade po nečim direktivama. Postoje ljudi koji nisu ni svesni svojih grešaka. A zar nije prirodno da se u toj koloni, na primjer, nađu i navijači, i Leviatan, i, ne znam, Suverenisti, i Jovana Stojković, a njih nema? Pa i nije baš prirodno. Zašto? Sve koje ste pomenuli. Pa pomenuli ste Suvereniste, njima je potpredsednica, dosta je bilo, Hana Adrović, koja je druge orijentacije, znači ne bi mogla da se nađe. Saša Radulović, pa ne bi ni on mogla da se nađe, on je bio za gej prava do pre par godina, on se nedavno se uhvatio. Pa dobro, znate šta, svako od nas može se uhvati krsta i tri prsta kad vidi da je to sigurica za prelazak cenzusa, ali to, koliko će to ljudi prihvatiti. Vidim da u zadnje vreme da je počeo on ovako poput zavetnika i Dveri da deluje, se obraća nekoj sad trećoj, četvrtoj publici po redu. Zbog čega, koga ste još pomenuli? Pa, eto, navijače, Leviatan, Zdrava Srbija. Mislim da tu treba da se okupi običan narod, prosečan, da nema potreba da se to predstavlja kao da je to skup ekstremista, desničara, političkih aktera i sl. Mislim da treba da običan narod uzme da izađe i da pokaže svoj stav. Znači, ono, prosečna porodica, prosečan čovek, penzioner, zaposleni, nezaposleni, da svi treba da izađu i da pokažu svoj stav o tome. Zato što po meni nije normalno da vi, da ta grupa ekstremista koja je izazvala sve ovo i Aleksandar Vučić koji to organizuje, da oni maltretiraju 6-7 miliona ljudi gde 90, možda i 95, ne znam koji je procenat, ali u svakom slučaju velika većina ljudi je protiv toga. I normalno je da tu treba da izađu obični ljudi, a ovo sad neke desne organizacije, dobro je da i oni izađu, naravno. Što veći broj ljudi da se pokaže stavi mišljenje o svemu tome. Ne, to sam pitao zato što je bilo upadljivo da ih nema, pa sam mislio možda su i oni u nekom paketu udbinom gde kada će se pojaviti onda kada treba. Pa, vrlo verovatno. Vrlo verovatno za skoro sve njih da ste upravo. Jer ipak, evo, antiglobaliste smo, antiglobaliste Srbije, gostova je njihov predstavnik od mene u Bez cenzure, oni figuriraju kao jedni od organizatora ovih litija, odnosno, to je neka organizacija Isus Hrist ili konglomerat organizacije, gde su oni medijski, jeli... Kako vama to deluje? Meni, ja u Havajci, razumete, čim vidim nekog sa bradom, sa krstom, sa ikonama, neko ko kadi i poziva se na Bibliju, ja znam da je to rudimentarni oblik obraćanja našem biračkom telu, gde on zauzima gard, možda je organski i za to, ali opet nekako previše mi miriše na tamjan, više volim... Dobro, on se čepavi proizvodnjom tamjana. Da, više volim neke druge mirise. Govorim o prosečnom Srbinu. Meni tako deluje, sad možda sam u krivu. Znate šta, to je bitno kao... Mislim, to nije to izum naše službe, to je u svetu tako kao što su Trumpove pristalice predstavili tamo kao ludaki, a ne pola miliona... Pola Amerike praktično je glasalo za njega, možda čak i više, pitanje koliko su izbori bili tamo regularni, ne samo ovde kod nas, ali oni su predstavili, vi sada, koju ste vi sliku dobili, da Trumpove pristalice nose neke rogove, da su šareni, polugoli, ogrnuti krznom, upadaju u belu kuću, lome sve pred sobom. Znate, to je nešto što medijska mašinerija uz malu pomoć službe tako organizuje. To je sve iscenirano. Isto tako će nam i ovde biti sve iscenirano ljudi koji će u javnosti biti predstavljeni kao protivnici. Vi nećete čuti nekog prosječnog čoveka
da on objasni svoje razloge zašto je protiv. Nećete čuti nekog tako, nego ćete naći tako neke egzotične likove, prvo izgledom da u startu odbije prosječnog čoveka od toga, tek naknadno ponašanjem i naknadno ovo što će vam Aleksandar Vučić reći, to će on saopštiti o svima njima ko su i šta su, jer ih je on tu i poslao. Pa da, zadnje pitanje... Ne mislim za njega, za njega zadnje lično, pitanje za ovaj da. Deo bi bio, on je već i rekao da je organizator skupa koji štiti porodične vrednosti, osuđivan za porodično nasilje, plus... To ima u Blicu, to nije. Nedozvoljene supstance, konzumiranje, prodaja i tako dalje. Na koga je mislio? Znate li? Ili mu je to rečeno da kaže? Ne, ja mislim da je mislio na ovoga, na Ivicu Božića. Mislim, to je javno dostupna informacija. Mislim da je Blic pisao, o tome. Ali, kažem, to je sve od početka, scenarij. Pa će na kraju Vučić izaći iz svega ovoga najčistiji. I tu svi su u tome. Znači, i mediji, i služba, i ti ljudi. Samo je pitanje ko je koliko u tome i ko je koliko svesno u tome. I ko od toga uzima profit, ko ne uzima profit. Pritom možda je on to saznao i od Nedimovića, ne znam. Ali mislim da je iz Blica informaciju da odatle ima. Moguće čak i da ima neke, da jednostavno oni rade na tome, oni postavljaju te ljude, oni njih sklanjaju u potrebi i slično. Reklame, a onda nastavak emisije. Bez ustručavanja. Drugi deo emisije Bez ustručavanja. Krećemo i ponovo ću pokazati na Havajku i zavaliti se ovako. Rekli ste desničarske filijale Srpske napredne stranke. Pa ne samo desničarske, on ima, u svim opcijama ima. Dobro. Vidite. Ja znam da vi ne volite da se pominje Dragan Đilas i ta opcija. Zašto ne bih volao? Može slobodno. Slobodno. Pa video sam... Bez ustručavanja, bez cenzure, slobodno, dakle. Ali me interesuje, pošto su ovo iz vašeg korpusa ideološkog, dakle, kako... Zašto je iz mojeg korpusa ideološkog? Pa, znate te ljude, znam imate neko politični, neki politički istorija, TV i tako dalje, znači... Da se ne lažemo, kad bi meni rekli, ne znam ja... Poznajem jedne i druge ljude. Petooktobarci, Demokratska stranka, liberali i tako dalje. Naravno, ja sam na toj strani preuzio odgovornost, ali pričat ćemo i jednim u drugima, naravno. Nego zato što vidim da forsirate desnu opciju. Pa, teško, poznajemo i leve ljude, ali... Ona mi je interesantnija zato što... mnogo više emocija ti ljudi sa desnog pola koriste kada napadaju Vučića. Mnogo više emocija, a ja emocije poštujem u politici. Argumenti, ajde, na trenutak ih neću sporiti. Ta reč izdaja, veleizdajnik, prodao se, prodaće Kosovo, ceo taj korpus, ceo taj narativ, ok. I sada, kad slušate te ljude, i poverujete im u sve to, kažete da ova ili ovaj zaista želi da sruši Vučića. I dođe Ljubomir Stefanović i slavi info i kaže pa ne, oni su filijale Aleksandra Vučića. Ali oni ne pominju Aleksandra Vučića. Ti ljudi za koje ste rekli. Pa ja. Ti ljudi nikada ne kažu da je Aleksandar Vučić izdajnik. Ti ljudi nikada ne kažu Boško činjenicu. Obradović reče da je Aleksandar Vučić izdajnik. Kad? Nije rekao. Gde ste kad je zadnji put rekao? Pa pre vina. Pre vina. Nakon toga takvih izjava, možda ima negde na Instagramu ili tako nešto, na nacionalnoj frekvenciji, toga nema. To je isto po čemu možete da vidite. Čak i ako izjave tako nešto, da li su to izjavili za neki portal, za Facebook stranicu, ili su to izjavili na nacionalnoj frekvenciji. Druga stvar, oni koriste te reči, izdajnik, veleizdajnik, što je sasvim razumljivo. Aleksandar Vučić rekao da neće izdati Kosovo i umeđu vremenu rekao je da neće dati jezero Gazivodu, umeđu vremenu je dao jezero Gazivodu i sad će nam ovde svima poskupi struje, na primjer. Koriste te reči jer je on predao institucije Republike Srbije takozvanom Kosovu, jer je on to prepustio. Znači, oni koriste sa razlogom te stvari. I što kažete, napad Aleksandra Vučića, realno je jedna ta opcija ga i napada, druga opcija... levu opciju u Srbiji nemate, čujete da ga napada niko. Možda ste imali nešto,
do izbora, nakon izbora nema više niko da ga napada. Hajmo da vidimo. Desnica je ušla u parlament, tu su zavetnici DSS, POKS ili ono što je ostalo od POKS-a, Dveri. Suverenisti nisu, ostali su ispod cenzusa. Aleksandar Vučić je rekao da je desnica iskoristila ovu ukrajinsku krizu, da svojim neodgovornim rečima je, samo što nije rekao, prevarila građane i na tom talasu ušla u parlament. Kako vi posmatrate taj uspeh? Pa evo ovako, prvo je teško definisati sve te grupacije kao desnica, zato što ne znam šta ste videli desno, na primjer, kod zavetnika. Šta je tu po vama desno? To je etno-nacionalizam, neki etno-nacionalizam, turbo-folk varijanta, nešto tako, možemo tako reći, ali to nema, do desnih ideja nema ništa. Demokratska stranka Srbije, to je maltene stranka centra, to isto nije desna opcija. Suverenisti su postali desnica šest meseci pre izbora. Isto se ne može se računati ni da je to desna opcija. Mi ovde u Srbiji realno pravu desnu opciju nemamo uopšte. I to mi imamo te kvazi desne opcije, ali pravu, zaista iskrenu, nemam za sad. Ni u parlamentu, nažalost, ni van parlamenta, zato što ljudi ovde, ja mislim da su čak i zaboravili šta je, čak i da ne znaju šta je desnica, ovo sigurno nisu, pogotovo ne pravi predstavnici desnice. A koje performanse jedna organizacija treba da ima da bi se definisala po vama kao desnica? Pa pazite jednu stvar, oni se predstavljaju svi kao desnica, ja ne vidim da se niko tu zalaže prvo za privatni kapital. Mhm. Podbrojan, to je jedna od bitnijih odluka desnice. Oni se svi tu zalažu, svi rade uglavnom ili u državnim ili u paradržavnim firmama su zaposleni. Desnicu treba da čine ljudi iz privatnog sektora, uspešni ljudi, ljudi kao što čine desnicu u Mađarskoj, u Poljskoj, u Sjedinjenim Američkim Državama, zna se ko čini desnicu. Koji zastupa privatni kapital. Kod nas desnicu čine ljudi koji zastupaju, koji su tu da zastupaju stavove Aleksandra Vučića samo na finiji način, da pravdaju sve ono što on uradi. Pazite, kod nas je ta, što vi zovete desnica, ona ne služi ovde da niti da ruši režim, niti da promoviše nacionalne desne ideje, bilo šta od toga. Ona služi tu da objasni da umrtvi deo ljudi koji su protiv režima. Nažalost, isto tako, ne želim sada da budem neravnopravno, isto tako služi i druga opcija. Jer vidite da se apsolutno se slažu sa svime što želi da uradi Aleksandar Vučić i sa Europrideom i sa sankcijama Rusiji, čak su i veći zagovornici tako nekih ideja. Tako da, evo sad ste videli, ne znam da li ste primetili, portal Direktno sad preneo informaciju kad je 20 ljudi na košarkaškoj utakmici vikalo Vučiću pederu, sad je ceo stadion vikao, nije ceo stadion, ali istočna tribina na fudbalskoj utakmici vikala, oni nisu to preneli kao vest. Tako da sad je, u toku je spašavanje Aleksandra, pre mesec dana smo imali spašavanje Andreja Vučića, sad imamo spašavanje Aleksandra Vučića, tako da on postane predsednik svih građana sa punim legitimitetom. I tu mu obe strane, pitanje je koja mu strana tu više pomaže. To je, oni bukvalno se utrkuju ko će više da mu pomogne da on bude legitimni predsednik. Dobro, ali opet, ajde, pošto smo počeli sa ovom desnom stranom, oni ga udaraju po njegovoj kosovskoj politici, udaraju ga, kritikuju njegovu evropsku orijentaciju, makar verbalno. Pa to je ono što čujemo, njihove izjave, njihove dopisi, nastup u parlamentu. Evo, Boško Obradović tražiti diskusiju o Kosovu na plenumu Skupštine. Mislim, to je ono što oni rade. Moramo komentarisati ono što rade, ne ono što mi mislimo da oni rade. Jako vidim, vama je ovo smešno. Pa, mislim. Evo, pitam vas. Pa, pazite. Mislim da je novembar prošle godine Aleksandar Vučić izjavljuje kao za Tatjanu Macuru, izjavljuje isto to za Boška Obradovića, da je to talentovani mladi političar. Druga stvar, Boško Obradović je poznat po tome da kritikuje, ozbiljno koga je kritikovao, kritikovao je kada je bilo do sukoba Nebojše Stefanovića i Aleksandra Vučića, kritikovao je Nebojšu Stefanovića, pisao knjigu Kriminalni krugovi, bavio se diplomom Nebojše Stefanovića i sl.
Šta mislite, po čijem nalogu je to radio? Mislite da je to izvorno njegova ideja ili da se on time bavi, da je to proučavao ili je dobio gotove papire koje treba da formira u knjigu i da napada Nebojšu Stefanovića. Jer ljudi, da ne bude sada da se koristi samo Šešelj ili neki drugi akteri u te, koristi on sve. To je ono što je ovde problem, što ovde nema, tu nema iskrene ideologije, nema iskrene politike, krumpiranost je prevelika i to je ogroman problem. Na koji način on stavlja u fioke taj ljude takvog kalibra? Dakle, lidere stranaka. Udarac Koverte u glavu. Što je Koverta deblja, udarac bude veći, više jauknu i on im nabije sendvič usta i dalje pričaju šta im se kaže. To tako funkcioniše. Oprobani metod. Da li svi pristaju na to? Pa vidite da svi pristaju. Evo, kažete vi meni koja je stranka zadnjih, evo, od izbora na ovamo kritikovala direktno, ili koji pojedinac je direktno kritikovao Aleksandra Vučića. Kažete mi koja politička opcija je pomenula smrt Vladimira Cvijana. Kažete koja je politička opcija pomenula Jovanjicu i to što je pre izbora davno i više ne. Kažete mi koja je politička opcija pomenula umešanost, vezu Velje Nevolje sa Aleksandrom Vučićem. Ko priča o tim stvarima? Nijedna. Tu možete da vidite ko je gde. Miki Aleksić. Dobro, izuzev njih, ali zato što njih, znači šta, predsjednik stranke Vuk Jeremić, koga pretpostavljam da ne može, da ne funkcioniše po tom principu, jer čovjek imao para i pre nego što je ušao u politiku, pa je malo... Dobro, Đilas imao para pre nego što je ušao u politiku, ne može onda i njega. Pa vidite da može, videli ste po njegovim... Znači ime je njega kupio ako ne može Kovertom, ako Vuk, Đilas ima više para od Vuka. Pa gde ne pomože Koverta, napunite kofer. Vidite. Pa videli ste kako je izgledalo nakon izbora. Vidite kako sada svi rade na smirivanju tenzije u društvu. Vidite da sada Informer hvali Dragana Đilasa, pušta njegove izjave i slično. Vi mislite da je ta promjena slučajna? Pa ne... Da li ste videli jedan negativan naslov o Draganu Đilasu od izbora do danas? U Informeru, Alu, u Srpskom telegrafu, bilo kojim medijima. Da li ste videli jednu naslovnu stranu gde je on... Ili da li ste čuli na Pinku ili na Happy od izbora? U opoziciji je sigurno bilo, verovatno, šta je aktuelno bilo? Znate koliko je bilo... Hrvatska je bila aktuelna, pa Kosovo je bilo aktuelno, cipelarili su opoziciju i na tim pitanjima. Bilo je to stalno je to aktuelno, nije to sporno, ali ovo je primetno da od izbora nadalje, od sastanka kod Aleksandra Vučića, da nema ništa od Draganu Đilasu. Naspram onoga ranije, pazite, mi smo milion puta čuli 619 miliona evra, tajkun, lopo, sve ostalo sa tih medija. Do izbora. Posle izbora nijedno. Dobro, da li ti, lideri tih organizacija koji su sada parlamentarni, moraju da promene način svog delovanja da bi ih šira publika prihvatila i to sada nama zvuči kao da su oni kupljeni, kao da oni odustaju od frontalne borbe ili oni samo menjaju taktiku jer su sada na drugoj fazi institucionalnoj, parlamentarnoj i sada ne možete vi da nosite vešala u Skupštinu, naravno da ćete završiti ko Srđan Nogo na margini. Morate da ipak se obratite tamo nekome u Trgovištu ili u, ne znam, ni Ečki, gde morate da ipak izgledate drugačije, da govorite drugačije i da se ponašate drugačije. Razumete? Ali da su vam ciljevi isti. Ne. Ili sam ja opet lakoveran i naravno radim za Vučića. Ja ne verujem da Aleksandar Vučić nekoga kupi, a da to zaboravi da dokumentuje. Znači, ja u to ne verujem da postoji tako neka opcija. U tu varijantu zaista... Mislite, zaboravio da upali da se snimi to ili dogovor ili tako nešto, kada je s nekim od njih dogovarao. Teško. U tu varijantu ne verujem. Mislim da ih on, naravno s pomoć službe i drugih stvari, da on sve njih kontroliše i da igra igru s njima. I sad hoće, sad jedan primjer, pustio je Micu na Natašu Jovanović, da opomene Natašu, posle će pusti nekog drugog s nekim drugim da se svađa, jer on to gleda kao pozorište.
gde su svi igrači, skoro svi, mislim da nisu baš svi, mislim za pojedine da nisu, ne bih imao, ali mislim da od ovih 250, onda hoće da ima, pa da hoće da ima 230, mogao bi. Mm-hmm. Ili ih ima, ili bi mogao da ima. Manje od 10% su oni koji su tamo iz ideja i nepotkupljivi. Sigurno manje od 10%. Mm-hmm. Ajmo na ovu drugu... Vreme će pokazati. Vreme će pokazati, naravno. Vidite i sami kako ostajemo bez gostiju, kako gosti prepoznaju viziju predsednika i slično. Pogotovo u zadnjih 6 meseci, mislim i da... I pojavljuju se na nacionalnim frekvencijama. Pa, no, nisu još. O tome ćemo kasnije. Ali ajmo na ovu drugu stranu. Dakle, rekli ste da desni ekstremisti žive na račun levih ekstremista i obrnuto. Dakle, imate i Moramo i Ne davimo Beograd i ove druge organizacije, za koga oni rade? Oni rade pre svega za sebe, znate, njima je ovo sada, nekim od njih je ovo čak i prvo radno mesto u životu. Ljudi gledaju svoj interes, shvatili su momci da je to priča na osnovu koje mogu da se dokopaju u skupštine. To je njima bilo bitno. Mislim da za pojedine sam skoro siguran da ne rade za Aleksandra Vučića, što i tekako poštujem. I to ideološki se ne slažem, ali ovo i tekako poštujem. A ovo ostalo, mislim da rade pre svega za sebe. Mm-hmm. Ali njemu odgovara to tako. Imaćete svađu sada u parlamentu, narod će moći da se zabavlja, on će se izvući kao zaboravljena tema, on je predsednik svih građana. Mm-hmm. To je ono što je cilj ove skupštine, da on dobije legitimitet, da ima legitimnu vladu za krupne odluke. Legitimna skupština, legitimna vlada, legitiman predsednik. Mm-hmm. Sve je u najboljem redu. A kad kažete gospodin Vučić nije ništa kriv. To će biti glavni slogan svih sada u narednom periodu. Znači, sve ostale će oni moći da kritikuju osim njega. On je neka pozicija Cezara ili kralja. Da. Mm-hmm. Zvanično nekrunisan. Za sad. Kad kažete svađa u parlamentu, i to je stvar dogovora? Naravno, je stvar dogovora. Pa pazite, oni se svađaju oko nekih nebitnih tema. Zamislite da uzmu konkretno. Zamislite sada Nataša Jovanović da njoj odgovori konkretno nešto. Da uzme da kaže, na primjer, pa dobro, ti si na njegovom platnom spisku, zaposlena si u toj i toj firmi, kod toga i toga, asistenta Kristijana Golubovića, na primjer, ili tako nešto. Sve javno dostupni podaci. O Nataša Jovanović. Ne, nego da Nataša uzme da odgovori tako nešto njoj. Oni će se tamo svađati oko nekih nebitnih tema, nebitnih stvari, oko nekih gluposti, tako zamajavaće narod, najviše ovako najšire, što se kaže, narodne mase. Tome će prolaziti vreme, a on čovjek ima legitimitet, može da radi dalje. Mm-hmm. Ali neće biti samo... Može ponekad tako da pusti nekoga, pošalje, ti ćeš ovoga napasti, ti ćeš i doturi jednom, jedno, drugom, drugo, i tako malo da se i on zabavi. Neće biti samo svađa u skupštini, mnogi predviđaju da će biti svađa i u vladi, ako vlada bude vlada kontinuiteta, jer smo i u prethodnoj vladi imali svađu između različitih polova, Brnabićke, Mihajlovićke, ruskog dela vlade, proevropskog dela vlade, makar su nam tako mediji predstavljali. To su, vidite jednu stvar, to su sve budalaštine. Šta će on će doći na sednicu vlade i reći je tišina tamo, kao što je onda uradio. I šta će biti? Biće muk. To su sve budalašte. Oni se tako svađaju. Show mora da traje. Znači, mora da postoji taj kontinuitet, da se narod zabavi. Mora da se nalaze načini kako da se ono pravda. Eto, nju su postavili stranci, zapadne službe, ne daju, evo, ovo su ruski igrači, da ima simpatije za sve. I on je tako najšire narodne mase tako zaokupio. Jer vi sada možete, šta hoćete? Jeste rusofil? Imate Vulina. Jeste pro-zapadni, pa imate Šormaza, i Zoran Mihajlović jeste, ne znam sad, pro-kineski, ne znam da li ima, verovatno da ima nekog i tako, pa imate ovoga. Znači, imate sve opcije kod njega, a ovi svi ostali ima da se svađaju po svim pitanjima. Mm-hmm. I oni mogu da se svađaju, naravno, bez konkretnih dokaza, činjenica, argumenta i sl. Mm-hmm. I naravno, gospodin Vučić nije ništa kriv, to mora da se zna. Dobro. To je ono što je cilj. Predviđate onda... Vladu kontinuiteta? Pa, mislim, ja ne verujem u to da mi imamo vladu. Ja mislim da formalno postoji... Formalno je mora biti. Pro forme i to.
to njemu ne znači ništa. To što će neko tu pro forme, ovaj će biti ministar. Jer vi mislite da sam bilo ko, bilo šta tu pita? Pa ne, mislim da je ambasadorima bitno. Mislite da je njima bitno? Ja mislim da u zemljama suženog suvereniteta, kao što nažalost mislim da je danas Srbija, da je njima bitan prvi čovjek. Zato se tu isprovodi diktatura, zato što preko njega će mnogo lakše da upravljaju i svaki dogovor će biti više ispoštovan nego ako postoji demokratija. I to je nešto što je jako bitno ljudima da znaju. Jer ako postoji demokratija, može džabe vam dogovor sa prvim čovekom, predsjednikom, vođom, carem, kako god da se zove te zemlje, ako može, na primjer, na lokalnom nivou da bude druga stranka vladajuća ili ljudi neće da prihvate. Zamislite, na primjer, da je demokratsko uređenje i on dogovori sa Rio Tintom nešto ili Zoran ili bilo koji, onda prostorni plan opštine Loznice, neki odbornik u Loznici, kažemo, ja neću. Mm-hmm. Treba više ljudi podmazati u demokratiji. Mnogo je teže. I drugo pitanje je da li možete. Mm-hmm. Znate, nije isto da li možete jedno, pa nije samo podmazivanje, postoji tu sistem ucena. Znate, za mnogo što ja verujem da on možda i ne bi pristao na neke stvari da ne postoje ucene. Dobro, iznenađenje za sve bi bilo da Nebojša Stefanović ponovo bude u vladi. Zašto bi bilo iznenađenje? To je jedna vrsta poruke. To je poruka da mu ne može ništa. Ima dokaze čovjek od sebe, verovatno. Zar nije to opasna poruka? Pa znate šta je, mislim, ja sam prvi koji je uopšte pomenuo taj sukob Nebojše Stefanovića, možda ne prvi, ali među prvima, da su oni u žestokom sukobu, da je on zapravo njemu najveći problem, to je bio maj 2019. godine. Ja verujem da Nebojša Stefanović ima određena dokumenta koja mu čuvaju u fotelju. I glavu. Tu je, pa i glavu. Pa čim je u toj fotelji ministra odbrane, policije, plus ima i ovo zvanično obezbeđenje, što njima isto svima jako, jako bitno. Mislim je to razlog zašto ne mogu tu da ga smene. Ovo su uspeli da ga smene sa mesta predsednika gradskog odbora, ali to opet isto nema veze, on je optužen za prisluškivanje, to nije mogao da prisluškuje kao predsednik gradskog odbora, nego kao ministar unutrašnjih poslova, što je ono budalaština svoje vrste, ali eto, bar neku štetu da mu nanesu. Pritom su oni, onda kad je bilo, prvo su svi njegove ljude su morali njega da se odreknu. Mislim da će Vučić njega da davi, tako mic po mic, sa svih mogućih strana, da čerupa podršku koju on ima dok ovaj sam ne odustane, ne ode, na primjer, za ambasadora ili tako nešto, ali obzirom da je mlađi čovjek u pitanju, teško da će mu to, teško da će na to pristati. Ne znam, nije, vidjet ću. Analitičari kažu da ako je i Vulin u vladi, da je i to poruka. Jer je i sam Vulin rekao, ako bi zapadni ambasadori odlučivali o sastavu vlade, ja u takvoj vladi neću biti. A dobro, svako sebi tu nabija cenu. On će, tu svako sad sebi, znate šta, to je velika, velika moć, velike pare, tenderi, nabavke, sve i svašta. Tu ima krediti, zajmovi, treba to izneti. I sad svako sebi tu nabija cenu, svako procenjuje šta može da uradi. Sad svi rade na svom PR-u da ako oni nisu tu, da ga bar što više da oštete. Što više došlite Vučić, jedni se predstavljaju kao prozapadni, drugi kao proistočni i slično, ali osnova svega je budžet. Znači, to je. To je glavno. To je glavno. Reklame, malo moramo da mislimo i na naš budžet. A onda treći deo emisije bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Dobrodošli nazad u studio KTV televizije, emisija bez ustručavanja, Ljubomir Stefanović, Slavija Info, zapratite taj kanal, pogledat ćete mnogo zanimljivih emisija. Evo ovako, kažete da je sada glavna tema da Vučić bude ekskulpiran, da nije kriv ni za šta, međutim on odlazi u Brisel da pregovara sa Kurtijem u trenutku kada i sam kaže da ne veruje da će doći do sporazuma, da se Kurti opredelio za nasilje i očekuje od septembra neku vrstu oluje na severu Kosova. Kako vama to izgleda? Ja pre svega mislim da su to gluposti. Ja sam u junu najavio rat sa Hrvatima i Albancima u jutarnjim programima.
možda čak i posle ručka i uveč u ćirilici ako bude trebalo da se pojača taj rat, ali to će ostati rat na TV-u. Po meni, ja ne vidim da će to biti, da će to biti nešto drugačije. Druga stvar koja je pričao o ratu, nasilju i to, čoveče, ako si ti otišao, nešto si potpisao, obavezao si se na neke stvari van ustava i slično, i sad se buniš što, što je došlo vreme da se to sprovede. To je po meni ono zaluđivanje, pa to služi samo, samo za zaluđivanje naroda i na, na hvatanje na, na emocije i zadržavanje glasačkog, tela. To je moje, moje viđenje toga. Pazite, Albanci naprave neko nasilje sada, mislim da pre svega nisu ni voljni, ni kadri, niti imaju, a iskreno kažem, nemaju čak ni mogućnosti sa čime naprave nasilje. S druge strane, vi imate, s druge strane, to je Kosovo, pričamo o jednoj maloj, maloj oblasti, nekoliko stotina hiljada ljudi, nešto što je kao trećina Beograda, i s druge strane imate organizovanu vojsku, žandarmeriju, milijardu nešto evra je naš budžet za vojsku, tako da i kad bi tako nešto pokušali, mislim da bi tu to jako, jako kratko moglo, moglo atraje. Naravno, pod uslovom da nije, da nije Vučić na vlasti, već da je neko, neko drugačiji. Mm-hmm. Ali ovako, to su, to su po meni, to su po meni budalaštine. On ide na, iće na to da, da preti ratom, da mi nemamo dece da ginemo, iako mi imamo žandarmeriju i profesionalnu vojsku, mi nemamo decu za ratove, mi moramo da predamo to da ne bi bilo nasilja, da ne bi bilo oluje, eto, Lazar, knez Lazar je izgubio bitku, ja sad moram da odem da potpišem, i tako neke priče. To, to je, ja bar to tako vidim sad, moguće da nam, naravno, postoje mogućnost da nisam u pravu, ali ja mislim da će knez Lazar biti kriv, Borko Stefanović i svi ovi pre njega, samo neće on biti kriv. Mm-hmm. Da je to cilj svog tog zamajavanja. Kako će opozicija dočekati te njegove pregovore u, u Briselu, jer evo, odavno nismo imali prisustvo opozicije u parlamentu, a da su briselski pregovori aktuelni, a da se najavljuje vruća jesen na Kosovu. Analitičari kažu da Vučić je lako dobiti podršku na desnici ako indukuje kosovsku krizu ponovo. Ja ne znam, nisam čuo te analitičare, ali ja mislim da po pitanju Kosova i Metohije, mislim da opozicija neće uraditi ama baš ništa. Njima će, tu verujem da će strani ambasadori da im kažu, pošto im to je jedna od bitnih tema, zapadni koje oni slušaju svi. Svi? Pa, realno svi. Ne znam koga imate da ide u... Dobro, zavetnici idu vamo u Rusku, Boško ide u obe, a gde se udomi. Gde se udomi? Znate kako? DSS, ne verujem. Su valjda ide u Rusku, pa tako mi deluju, a? Možda bi do Francuske? A pre će biti Francuska. Francuska ili Vijetnamska. Kud sad to... Vijetnam? Pa. Ima ih raznih, a? Lako ima vremena. Ima vremena da se razotkrije. Saznaće se. Znate kako, ja ne verujem da će tu bilo ko bilo šta da uradi po tom pitanju, ni u Skupštini, niti van Skupštine od njih. Uh-huh. Oni su tu da umire ljude. Da ono šta Vučić uradi, šta je urađeno kad je predato jezero Gazivode? Ništa. Šta je urađeno do sada kad su predate sve institucije? Ko je od njih kada šta uradio? Pogledajte to. I oni bez problema nastavljaju. Zato sam vam rekao, nemamo pravu ni levicu ni desnicu. O levici da ne pričam. Levica gleda kako Vučić da reši taj posao, da ne moraju oni. Šta su mogućnosti? Šta očekujete da uradi? Koliko znam, samo se jedan poslanik vratio kada je Vučić diskutovao o Kosovu, to je bio Đorđe Vukadinović. Boško Obradović je stupio u štrajk glađu, pridružio mu se Martinović, odnosno, budemo pošteni, profesor Ševrlić je prvi počeo. Pridružio mu se Boško Obradović, a kontra štrajk je započeo Martinović i Božić. E sada, šta očekujete? Šta očekujem od njih? Prvo očekujem da budu, da imaju iskrenije nastupe, da ne krive sistem, režim, imaginarne stvari, nego da kažu ko je krivac.
da kažu ko je potpisao Vašingtonski sporazum, ko je potpisao Briselski sporazum, da kažu da neće imati ništa sa tim ljudima, da neće praviti s njima nikakve dogovore, nikakve saveze, nikakve ni javne, ni prećutne i sl. To je u najmanju ruku što oni mogu da urade. Više od toga šta bi mogli, to je da organizuju ozbiljne proteste. Mm-hmm. Svi zajedno i tu da se raščisti scena poprilično ko je za Vučića, ko nije. Ali mislim da do toga, ništa od ovoga što sam ja rekao, oni neće uraditi, da će zamajavati nas nekim drugim pričama. Naprimer? Zavisi šta je smislio, šta im doture. Arsenal je puno. Pa znate šta, ovde ima dosta, ovde ima, zaista ima mnogo, mnogo tema koje su tako otvorene. Pa vidite, ja sam se otvorio nijotkuda. Pao avion u Grčkoj i sutradan smo se setili Jasenovce. Mm-hmm. Sećate se dok je bila Kolinda Grabar da se nismo sećali Jasenovca dok je ona bila na vlasti. Dok njen savjetnik nije rekao da postoji tajni dogovor koji je tada i podnio i ostavku. Ne znam kako se, Mate se zove, zaboravio sam prezime, on je podnio ostavku zbog tog dogovora da se ne pominju u Srebrenici i Jasenovca. Apropo protesta, ima li bilo ko u opoziciji potencijal da povede proteste, makar i na toj večito gorućoj temi kako je Kosovo i Metohija? Pa što se tiče, pa Kosovo i Metohija je večito goruće, to je već 100 godina, 100 godišnji problem, nije to nešto što će rešiti ni sutra, ni preko sutra, niti u narednih 10-20 godina, to će biti dosta dugo verovatno problem, jer vi imate tu, i dole imate to, mislim, to je pobunjena oblast gde su kriminalne grupe uspostavile neku kakvu takvu vlast koju zapadni svet gura. To je, a da ovde, da li ima neko, pa ja pre svega mislim da tu nama ne treba čak možda ni vođa. Evo, videli smo dole u Crnoj Gori, nije postao vođa litije. Narod je krenuo litije, pridružilo se sveštenstvo, pridružilo se monaštvo, onda su nakon toga i vladike se tome priključile litijama. Nisu oni organizovali, nego su se priključili tom narodu koji je krenuo litije na svoju, da kažem, na svoju ruku, jer to je baš drastičan primjer. Može tako nešto i ovde da se dogodi, ali šta je ovde problem? Što je, nažalost, skoro sve stranke su tu da podrže Vučića u tome. Znači, ljudi se tu, mislim da se ljudi tu zavaravaju da će oni njega rušiti po tom pitanju. Po pitanju Kosova? Da. Gde je najosjetljivije? Po pitanju Kosova. Pa evo, jer sam Boško Obradović izjavio neću rušiti Vučića po pitanju Kosova i Metohije. Pre godinu dana i zaista se držao, nikad ni reč nije rekao. Mm-hmm. U tom periodu bar. Znači, oni neće tu da idu da ruše Vučića, drugo, verujem da su ih tako savjetovali sa strane. Strpite se vi kad on ode, vi ćete biti vlast, moćete vi da pljačkate sobstveni narod. On će otići, verovatno po pitanju Kosova, ako nastavi nešto dalje po tom pitanju da radi. Crkva? Pa mislim da je on crkvu poprilično zatvorio. Da je on, imali smo ovaj izbor. Da, inače, na kanalu Slavija Info je najavljeno ko će biti patrijarh 2 meseca pre nego što je on izvučen iz šešira. On je vladiku ovoga Porfirija Perića iz Rema prebacio u patrijaršiju. Praktično ga je, ja verujem da ga je on postavio na to mesto, baš zato da ne bi imao pobunu od strane crkve. S druge strane, ovaj vladik je danas, nažalost, mislim da tu dosta njih nije ni dostojno tog mesta, jer crkva je sistematski decenijama unazad uništena. Vidite sada kako smo, što se tiče ove Severno-Makedonske pravoslavne crkve, Orhice, mm-hmm. kako se već nazivaju, to je po prvi put da je Srpska pravoslavna crkva dala tomos i to, ne samo to, nego smo dali tamo i naše crkve, manastire, sve naše svetinje smo predali na korišćenje kako god. Dobro. Kako god, znači u Crnoj Gori smo bili spremni da izginemo za manastire Nemanjića, za iste te isto manastire Nemanjića u Makedoniji je bio muk, čak i u samoj crkvi. I sad, kako su vladike u Crnoj Gori
i najveći među njima, to je Mitropolitan Filohije, mogle da izdrže sve to, i te litije, i izbore, i da dočekaju pobedu na parlamentarnim izborima, a u Srbiji je to nemoguće? Pa, moguće je drugačije. Prvo jedna stvar, u Crnoj Gori, se nikad nije promenila vlast, praktično od 45. godine, to je samo kontinuitet bio do sada. Druga stvar, dole je, pre svega, velikim trudom Mitropolita Amfilohija Radovića, koji u Crnoj Gori zatekao, ja mislim, 30 živih sveštenika, tamo su sveštenici jezivo prolazili za vreme komunista, mnogo gore nego u dobrom delu Srbije. Tamo je to bilo i drastičnije, tamo je crkva bila nipodaštavana do krajnjih. Oni danas čak kažu, ono, neću da ližem kašiku i slično. To, oni su bili fizički napadani. Drugačiji je mentalitet, to je jedan moment. Druga stvar, on je dosta uradio da se ta crkva, da se crkva u Crnoj Gori vera da se podigne za ovih 30 godina, i onda je od tih 30 sveštenika koji su bili skriveni maltene po manastirima došlo se do litija na kojima je nekoliko stotina hiljada, što je za Crnu Goru ogromna brojka. Vi ste imali litije gde je svaki drugi ili svaki treći stanovnik Crne Gore učestvovao. Čak nisu učestvovali ni samo pravoslavci, tu su učestvovali svi, jer poštuju šta je dobro u Crnoj Gori sada, došlo je da se poštuje se vera, što je jako dobro. Evo, dole je služba pokušavala to da posvađa nekako sa muslimanima, sa ovima, sa onima, međutim nisu uspevali. Ako se sećate onog šaranja grafita, Ljevlja, Bijelo polje i slično, to je, ja pretpostavljam da je to ANB... Na džami je osvanulo nešto. Da, to je ANB radila, jer sam vidio da su njihovi agenti od uticaja i ovde u Srbiji hteli da se to gura kao vest, međutim to nije prošlo. A ovde u Srbiji ne znam šta je problem, mislim da je problem. Vidite kako je narod reagovao prvi put kad je vladika jedan istupio. Mislim da kad bi se tako nešto desilo, kad bi njega podržalo desetak ili više vladika, ili bar 5-6 vladika, kad bi krenuli neki tako litije, da bi oni dobili ogroman autoritet, da bi u tom slučaju moglo nešto da se uradi. Jer crkva je kod Srba jedina globalna institucija, mi nemamo drugu instituciju koja je, da kažem, globalna i koja ima vekovno trajanje sad. Koliko je to sad urušeno pogrešnim kadrovima, postavljenim ljudima, ubačenim ljudima koji nisu od vere, aferama koje su se dešavale, to je veliko pitanje. Koliko sam razumeo, ono što radi na političkom polju, to pokušava da primeni i na crkvu. Pa da, to je isti metod. Isti metod, to je apsolutna kontrola svega. I tomu, kao što kontroliše medije, tako će kontrolisati crkvu, vojsku, policiju, tako želi da ima apsolutnu kontrolu nad svime, zato što stvari koje on radi, uvek postoji mogućnost da se u par sati oklizne. To je nešto što je nepredvidivo i to je on shvatio 7. jula, ja mislim, najbolje, jer nakon toga više nije donao ni jednu jedinu odluku, niti me palo nekad na pamet zaključavanje, bilo šta drastično da donese, jer je video da, prvo je video nezadovoljstvo koje postoji, druga stvar, video je da na tako neke odluke narod može da odreaguje burno, i pitanje je kako bi se da je došlo možda i više ljudi, kako bi se to završilo. Zato njemu masovni protesti su njemu problem. Ovi manji protesti mu nisu problem, jer on tu može da iskontroliše. Tu će ubaciti ekstremiste, nebitno, leve, desne orijentacije, i to je manje bitno, onda će ovi da ih provlače preko tabloida, da se narod skloni od tih teme, od tih priča. Ako Kosovo i Europride nisu teme koje mogu da indukuju masovne proteste, ja ne znam šta je. A te teme mu se približavaju. Pa ja mislim da su Kosovo, Europride i sankcije Rusije, sankcije Rusije ne treba... To isto ne treba podcenjivati. Srbi su vezani istorijski, jako su vezani za Rusiju, na kraju dobar deo Srba danas i postoji zahvaljujući Rusiji. To što sad, znam ja, pretpostavljam da ćete vi to negirati, ali to je... Ne neću negirati, pa Crna Gora je opstala zahvaljujući Rusiji, aman. Skoro ceo vek pola budžeta dobijala, pa ne, pa i Srbija je opstala zahvaljujući Rusiji.
ne bi došle ni italijanske, ni francuske lađe da... Pa, znači, zahvaljujući i Italiji, i Francuskoj, i Rusiji, dakle, zahvaljujući saveznicima, ali ne bismo opstali pod Turcima. Ali saveznici nam ne bi bili tu da nisu okay. Rusi zapretili. Kad smo imali veću paletu saveznika, ali u 19. veku, barem makar u prvoj polovini 19. veka, oslanjali smo se na Rusiju, to je tačno. Niko ne spori, hvala Rusiji to na je, tome. To je isto velika, velika tema za koju verujem da će mnogo, da će mnogo ljudi isto izaći. Druga stvar, mislim, sve ove tri teme vezuju šta je strašno. Mislim, on je pokušao da ispinuje oko Kosova, ono sa Mikijem Manojlovićem, ako se sećate, da će on biti De Gaulle. Pa nastavak priče, De Gaulle je predao Alžir. Da, samo što je razlika što je Alžir bila njihova kolonija, a nama je Kosovo kolevka. To je ono što je velika razlika. A što se tiče ovoga, Pride isto može da bude velika tema. Ne znam kako će to da iskendluje, verujem da će ovako da će na sve moguće, sad će ubaciti tu, sve ljude će ubaciti, ove koje ste pominjali na početku emisije, će ubaciti sve, da će tu krenuti svađe, šta se isto radi u takvim slučajima, organizuje se okupljanje na više mesta u različitim terminima, to će biti isto jako bitno, to se svaki put... Da. Mislim, ovom pričam iz sfere bezbednosti. Znači, jeste, pa to je iskustvo. Imaćete desetak vođa, desetak protesta na različitim mestima, različitim terminima. Tako da neće postojati jedna organizovana grupa, nego će biti na više mesta. Šta je to jako teško građanima da razumeju, to je koje je pravo. Jer tu svako svakoga napada i bit će im problem da shvate ko je čiji. Da, velika većina jesu ubačeni, neki su svesni toga, neki nisu. Najvjerojatnije će, najispravnija grupa od tih će biti ona koja sme njega lično pominje, ove druge verovatno da imaju neke prećutne dogovore. Ali to neće, mislim da će svi ti pokušaj u ovom slučaju, da će doći toliko naroda, da će svi ti pokušaj biti jalovi. Koliko god on to pokušava. A to jeste jedna od boljih metoda za razbijanje protesta. Znači, vi predviđate da je jedna varijanta moguća, a to je da se narod samo organizuje i da pretekne ove koje on obično ubaci i da ta masa zapravo pročisti te prve redove. Pa da se on ne vidi. Ali sami znate da kada masa pominje njegovo ime, da je to odmah zov za političke stranke, a čim se političke stranke priključe, opada masovnost. To smo imali kod 1 od 5 miliona, to smo imali i jula 2020. Vidite, zavisi koje se stranke priključe. Pa vi ste rekli da je 90% kompromitovano. Pa da. Zavisi ko se tu priključi i u kom trenutku. Vidite, ja verujem, na primjer, da Đilas bi bio prihvatljiviji pre 6 meseci da se priključi tako nečem. Ne bi ni tada bio prihvatljiv, to zbog svojih stavova, ali bi bio prihvatljiviji nego nakon izbora. Znači, ono, ako se priključi neko ko je zaista protiv režima Aleksandra Vučića, verovatno će biti prihvaćen. Znači, ako se pravi, na primjer, litija zbog Kosova ili zbog Prajda, pojavi se Boško Obradović, ko šta može da mu kaže? On može da kaže, ja sam 20 godina u ovome, ja sam uvek govorio, pisao knjige protiv LGBT populacije, ta ideologija homoseksualizma, to su Dveri lansirale u javni prostor, ja sam o tome govorio u Skupštini. Celu svoju karijeru sam izgradio na protiv zagejavanja Srbije i na odbrani Kosova. Ko šta može da mu kaže? Realno. Mislim, ja sad, stavljam u kožu prosečnog Srbina koji je za Kosovo, protiv LGBT-a, protiv Evropske unije, tradicionalni konzervativni Srbin. Vidim Boška Obradovića, lepog, finog, obučenog, elokventnog. Šta možete mu kažete? Pa ja mislim zbog drugih ovih stvari da će svejedno biti uklonjen. Videli ste kad je bilo za referendum, kad su došli ispred Rika se bune kako ih je narod oterao. Kad im je rekao dosta... Da izvinite sad na izrazu, dosta serete više, ima taj snimak, dosta se vrti po... I kako su oterali sve te grupacije. Mislim da za to masa nema razumevanja.
Je li to masa ili je to par hiljada ljudi ogorčenih, besnih, koji je došao da posvoji neki izduvni ventil? Pa ne, nije to izduvni ventil, nego, vidite jednu stvar, jedan ekstremizam rađa i drugi ekstremizam. Tako je. I ovde imate građanski ekstremizam koji se forsira preko medija, sad se forsira na ulici, sad se forsiraju ta prava, ne znam da li je tačna ova informacija da žele čak da idu da obilaze manastire, oni su poznati po tome da pre svega naše slave žele da skrnave sa onim oblačenjem. Bar meni nešto što mi je onako najdrastičnije, to je kad ih vidim da stave ikonu Svetoga Nikola ili Svetoga Jovana ili tako nešto, da to stavi travestit, gej osoba, u cilju usmevanja toga. Znači, njima nije dovoljna, znači nisu tu samo u pitanju prava, nego još plus želi i da vreće. Pritom su slave nešto što je vezano za Srbe, to je bio način za vreme Turaka kako su Srbi mogli da se viđaju, da se okupljaju, jako lep narodni običaj i oni žele to na svaki mogući način da skrnave. Te odgovor crkvi koja ih vređa, mislim, i koja ih napada. Kako ih crkva vređa i napada? Pa, crkva postoji 800 godina, oni su sad došli. Pa dobro, ali mislite da gevi postoje hiljadama godina unazad, mislim. Pa dobro, ali oni su se sad našli da... Ali religija, jeli? Oni su se sad našli da promovišu to. Jedna je stvar da li neko postoji, druga je stvar promocija tih vrednosti. A dobro, opet sam u dilemi. Da li će taj ekstremizam koji vi govorite omasoviti taj protest ili ga ograničiti? Jer masa ne ide tamo gde zna da će biti incidenata, ne, ekstremističkih greš, ispada ne, ili ne, tako ne, naravno, dalje. Naravno. Masa ide tamo gde su neredi. To je jako velika zabluda. Mm-hmm. Da ljudi žele da dođu na miran protest. Pa videli smo 7. jula, prvo veče za pola sata se skupilo 20.000 ljudi i svi su došli na nered. I nikad više nije bilo, i nikada nije narasla masa na 100.000. Ne, nije narasla masa, ali znate iz kog razloga nije narasla masa? Protesti su iz dana u dan nastavljeni, ako se sjećate. Sjećam se, da. E, onda je Vučić ubacio svoje građansko-demokratske, leve i slične opcije. Sedi dole. Koje su organizovali akciju Sedi dole, da pasivaziraju protest i da se ljudi razočaraju. Mm-hmm. Nisu ljudi razočarani kad su neredini bilo šta. Nisu Srbiji nepoznati neredi ni 91. ni 5. oktobra, ni bilo koji. Nije stvar u tome, stvar je u tome što niko tamo nije došao da bi sedi dole dok on pominje to što je već prekinuo i on pominjanje zaključavanja, odustaje već od toga brže bolje. Jedino, nažalost, to je nažalost, ja nisam prislilica toga, ali nažalost u Srbiji i prethodni režimi i ovaj samo shvataju nasilne demonstracije, samo na to reaguju, proteste ovako običnih ljudi, to njih bez neki, ili eventualno ako su obični ljudi, a ukoliko je blokada puta. To su primer taksisti, dobili su milion dinara, sami ne znaju zašto, primer su poljoprivrednici, verovatno će im biti ispunjeni svi zahtjevi, jer blokiraju ljudi puteve. Primer je Rio Tinto, isto zato što su blokirani putevi. Ovi ostali protesti, peticije, apeli, tako neke stvari, to ovde, niti razumiju, ja mislim da se oni smeju tome kad tako nešto vidi. Ili protesti koji im ne remete saobraćaj. Znate, kad su manje grupe ljudi koji protestuju, a da ne blokiraju saobraćaj, to njih ne zanima. To njima ništa ne znači. Evo da vidimo šta će biti na jesen, o tome u završnom delu emisije Bez ustručavanja. Ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Ljubomir Stefanović, Slavija Info, moj večerašnji gost za završni deo. Hajmo malo da upoznamo ljude sa Slavija Info. Što Slavija Info, a niste na Slaviji? Pa bilo nam je problem, nas je tri drugara smo to osnovali i bilo nam je, stvarno je bilo problem da smislimo ime. Mm-hmm. To je bilo i onda to je bilo nekoliko desetina imena i verovali ili ne, sad kad bi smišljali ime ili da nazovete emisiju ili TV, verujte mi šta god da želite, ja smislite, to već postoji. Ne znam ni kome prvo to palo na pamet. Ba ne, trebali smo baš da budemo u Nemanjino jako, jako blizu, ali nismo. Mm-hmm. Onda je ispalo to sporadno. Ne znam,
čudno, čudno je nekako, verujte mi, jako je teško smisliti ime za, za televiziju. Jeste, priznajem. Ili za YouTube kanal. Priznajem. Šta je bila ideja kad ste se formirali i krenuli da radite? Kad su se formirali, prvo je vodio, emisija je vodio Nikola Dobrijević, istoričar. Prva ideja je bila da budu više, emisije obrazovnog tipa koji nedostaje na... koji nedostaje danas na, na televizijama i on je više vodio ka... više vodio tog tipa, nažalost, YouTube... na YouTube-u, da li to ljude ne zanima, da li već toga ima previše, da li je jako mali broj ljudi... Nije to ta publika. ...koje to zanima, nije to ta publika i ne može se do te publike... Jako je teško danas i doći. Međuvremenu smo uvidjeli da dečko nastavio radi u školi, počeo međuvremenu da radi u školi, nije kasnije nešto puno imao ni vremena. Ja sam nastavio ove emisije i primetio sam da je ovde korupcija, kriminal, neke druge teme, da su ljudima mnogo, mnogo zanimljivije, da je to nešto što ljudi traže. I vremenom se ispostavilo da mnogo tema gde je kritika režima zbog zatvorenosti danas medija, da je to ljudima zanimljivo onda na YouTube-u da pogledaju. Znači da... Kao vrsta alternativnog medija. Pa, alternativni mediji koji je dosta toga otkrio, pokrenuo. Mislim da smo i prvi mediji koji je doveo roditelje žrtava ubijenih, bile su otac i dve majke od ljudi koji su stradali u obračunu klanova u Beogradu. Onda... Afera Vladimir Cvijan prvi put je na Slavi Info pokrenuta. Ako izuzmemo gostovanje Đorđa Višekrona, on je rekao na Balkan Info još davne, ne znam koje je to već bilo godine, 2017. da je pitao je tada javno gde je Vladimir Cvijan. Kasnije to Srba Vasiljević postavio pitanje u emisiji. Mesec dana nakon toga se to donekle rešilo. Objavili smo ovo gde su zvanično zaposleni Milica Stamenkovski i Stefan Stamenkovski, što je isto velika priča. To je na portalu Duše Slavije Info, nije na kanalu. Šta ste sećam se? Da je ona zaposlena kod Nikole Drače bila, koji je zajedno sa Kristijanom Glubovićem osuđen. Osuđena je ona tamo bila jedna jedina zaposlena i to niko od političkih opcija, nikome to nije bilo zanimljivo. Da je ona, niko nije preneo tu vest, niti je video, niti ta dokumenta iskoristio. Što je jako zanimljivo u ovoj političkoj borbi. Nisu li validna dokumenta? Da. To me i čudi, zato što to niko nije pomenuo čak ni od njenih protivnika. Pitaću je kad bude gostovala. Niko. Pomenuli smo, sećam se, preprodaju diploma od strane ljudi iz Dveri. To ima dosta nekih tema koje su bile ispod Ritopek, sve oko klana Velje Nevolje, pre nego što su par meseci smo krenuli tu temu, pre nego što je grupa uhapšena, što nije bilo svejedno, pogotovo ne meni, jer ja živim u okruženju Velje, Dijane Hrkalović, Kovačević i svi oni žive u krugu, tad su bar živjeli u krugu od nekih 300-400 metara u odnosu na mene i na studio gde ste i bili. Mislim da sam čak to tada i rekao. Nedavno sam ih inače i sreo ove koje su na slobodi. Šta je mene dočekalo ispred studija kad sam dolazio kod vas? Parni valjak kao poruče. Nije to zbog vas, niti je dogovoreno, nego je ulica pored studija, verovali ili ne, par dana, možda nedlju dve pre toga, uspio je ceo kamion da propadne kroz asfalt. Tako se zadesilo, to je, ako se ljudi sećaju, to je bilo tamo Kostolačka, Nikšićka, tu bilo. Ja sam mislio da ste naručili ovako ne, simbolički nismo. Parni valjak zbog verovali, mene, ne, ali... Taj parni valjak je sada kod stadiona. Nisam siguran da li je isti, ali koja je isto bila velika tema koja je... Da, onda smo imali... Bilo je različitih faze, bilo je onda... Na velika afera kad su pljuvali Krik na osnovu navode iz moje emisije, tad su njima baš su onako... Tad mi je bilo zanimljivo kako su ljudi krenuli da mi se... Kako su ljudi koji mi se inače tako... Nisu mi se baš tako često javljali. Kad je Pink krenuo maltene da hvali, kad su rekli ono ugledni kanal, pa kako se sve promenilo, bez obzira na sve ovo što je bilo pre. Ko sađila sam. Kako su krenuli da... Pa dobro, velika je razlika, ja nisam otišao se vidim sa...
sa Aleksandrom Vučićem, niti se znamo od ranije, niti smo pomagali jedan drugome, dobro, dok je jedan imao novine Pravda, drugi novine Pres, niti je Vučićević, Vučićević, na primjer, on je prešao iz Đilasovog tabora kod Vučića, sad izgleda se vraća na početne pozicije. Znate šta, ovo je velika razlika, ali meni je to bilo iznenađenje koliko se ljudi javilo kad su ovi na Pinku krenuli jako lepo da pričaju, ovi koji su prosao nas... Je bio neko iz SNS? Jeste, naravno. Zvao sam ja mnogo ljudi iz SNS. Bio mi je Dragan Šormaz, mi je bio iz SNS. Dobro, on jeste, da, ali on je specifičan. Pa specifično je bilo i najmanje je bilo oko političkih, više je bilo oko geopolitike. Bilo je, pisao je Haos u studiju ili tako neka naslov je bio da ste se baš ono... Pa bilo je vatreno, pa raspravljali smo se zato što sam ja postavio sam ova konkretna pitanja, kako je Srpska napredna stranka Velji Nevolji napravila put do Klanice u Ritopeku, odakle Aleksandar Vučić zna za ćevape, ako to se ne pominje nigde u optužnici, niti je bilo kod svedoka saradnika to rekao. Praktično on je jedan jedini koji zna i tvrdnja Velje Nevolje da su oni viđali i dogovarali, što ima logike, dok je Velja bio tu, nije se čulo Vučiću pederu na tribini, nakon što je on uhapšen, prva sledeća utakmica, opet se čulo. Tako da dosta tu ima poklapanja, tako da stvarno je bilo onako haos, mislim da... Zvao sam Vladimira Đukanovića, obećao mi je nakon što se formira vlada, mada evo to zvanje traje već neke dve godine. To, mislim, ja zovem sve, zaista sve opcije bez... Znam, samo pitam bez izuzetaka, ko je još bio. Pa bili su ljudi koji nisu direktno Srpska napredna stranka, ali možete da se zaključiti. Zvali smo ljude iz svih medija. Iz Nina, iz magazina Tabloid, iz Krika mi je nedavno bila gošća. Znači, iz svih nemam to nešto da je neko cenzurisan ili da je neko zabranjen ili tako nešto. Nema ni potrebe za tim, pogotovo što je ovo u pitanju YouTube kanali, to ja razumijem, ove televizije, mi žive od tih sponzora, mi živimo od donacija. Ali svesni smo da je tržište suženo, mala je Srbija i manje više se svi poznajemo. Primećujete li transformaciju kod nekih gostiju da su nekada govorili prilog jednoj strani i sada na drugoj strani? Kako ne? To se menja na obe strane, ali uglavnom se menja da na ovu stranu da Vučić nije kriv. Imaju obrnutih transformacija, mada su one ređe. Ona kaže da su one ređe, uglavnom gosti u nekom trenutku prepoznaju viziju. Predsednika prepoznaju viziju. To je Milan Milenković govorio. Ukaže im se. To je njegovo, ja sam to preuzeo, izvinjavam se što nešto nisam pomenuo, je to njegovo. Njima se ukaže viziju, ukaže se koverta, to je genijalno je Milan Milenković to objasnio. Pozdravljam ga ovom prilikom. I ja isto. Radio dvajem kad stignu nek zaprate. Šta je tu? Pa prepozna se to, na primjer, jedan od gostiju, neću ga imenovati, to je onako drastičan primjer, bio je vođa Jajinačkog klana, bio ono, i onda u emisiji odjednom čujem predsednik Vučić. I to, pritom, nije to prva emisija, to je već smo snimali 7, 8, 10 emisija sigurno pre toga i svaki put je bilo vođa Jajinački klan, tako nešto, i sad čujem odjednom predsednik Vučić. I to ja u početku, hajde, rekao, možda, znate sami kako je kad snima emisija, nije sad, hajde, rekao, možda jedno, pa vidite drugi put, pa onda vidite da za ovo nije kriv, da za ono nije kriv i slično. I otprilike do kraja, već njega pola emisije čovjek može shvatiti da je čovjek prepoznao viziju. Mislim da je Vučić tu jako dobar u toj, da ako nešto ume, to je ume da izmanipuliš i da kupi ljudi. Jel nas dobro poznaje? Moraš dobro da poznaješ ljude i karakter i mentalitet da bi bio toliko uspešan? Da. Mislim da on mnogo dobro poznaje i karakter i mentalitet. Pre svega karakter. I duboko sam uveren da on ljude koji su njegovi politički protivnici da poštuje i one koje nije uspeo mrzi, verovatno, ali i one koje nije uspeo da kupi, da poštuje, bez obzira na sve što ih vređa i sve ostalo, tako neke stvari radi, i mislim da ipak ima tu više poštovanja nego prema ovima koje je kupio.
Jer ove koje je kupio, primetio sam da voli i da ih umaže. To svaki put uradi. Kako koga kupi, tako mora da prođe taj... tu neku vrstu umazivanja kroz neke medije, kroz neka pojavljivanja, kroz neke priče. Pa vid, mislim, vidite i sami, videli ste na primjerima Anđusa, videli ste koja je bila priča pre Kinshase, koja je priča posle Kinshase, koja je bila frizura pre Kinshase, koja je bila posle Kinshase. To vam je isto jedan tako tih drastičnijih primjera kako sistem funkcioniše. Šta je bitno? Njemu je bitno ne samo da ih kupi, nego da oni moraju javno da ga hvale, praktično poližu sve ono što su pre toga... A i obeleženi su, jer zna šta je radio prošlog leta, a i ono što ste rekli sigurno nije da nije dokumentovano to ukazivanje naravno, vizije. Naravno, ukazivanje vizije, pa to je najbitniji deo. Nevjerojatno. Dobro, mislim da on tu genijalno zna mentalitet, zna karaktere. Ja verujem da on sa vrata ume da prepozna šta vama, doktore, treba, sa čim biste bili zadovoljni. Naravno, ima informacije prethodno od ljudi iz vašeg okruženja, službe, ima vaše telefone koje sluša. Verujem lično da to radi. Tako da... Kad sam ga intervjuisao, evo, mogu gledalci da pogledaju bez ustručavanja sa Aleksandrom Vučićem iz 2019. godine, mislim, jedan put. Nije nam se odozivo već više puta. Kada sam radio intervju sa njim, ja sam hteo da uzmem godišnji odmor da se pripremim. Naravno, intervjušite predsednika. I noćima nisam spavao, to moram da priznam, noćima nisam spavao. I onda sam odjednom shvatio, čekaj, ti ne intervjušeš Aleksandra Vučića, ti intervjušeš predsednika. I moraš da napraviš neku taktiku. Znači, ti intervjušeš čoveka koji je skoro 30 godina u politici. Aktivno. I koji sigurno ima iskustvo, koji god potez ti povučeš, on sigurno ima tri poteza u glavi ispred tebe. Sada, gde su mi moji prijatelji rekli, on ti prati profil, on ti prati telefone. Ne on, kad kažem on, njegov tim. Ja mislim da on to radi. Da ne budem, mislim, kažem, da ne budem paranoik, ali njegov tim. Kad je rekao, ne može se visoka politika bistriti u kafani, a upravo sam te nedelje ja posjećio jednu kafanu, zove se Pod orahom, Srpski Miletić, posetite je, zapratite je, gde se okupljaju ili su se nekada okupljali stari opozicionari, stari još iz 90-ih. I to je meni bilo omiljeno mesto gde želim da popričam s običnim ljudima, da vidim šta i oni misle. Ja sam običan čovek, sve ovo govorim da bi vam sakrio den da ne volim da pijem, jeli? Ali, i on je to u emisiji rekao, bukvalno, i to da... Vidite, on je vama rekao pet rečenica koje verovatno ste vi izgovarali preko telefona. Ali, ili sam ih objavio na Facebooku, ali evo, pregledajte emisiju i to da udaram džak i da volim boks i to da u kafani bistrim politiku i to je sve bukvalno neindirektno, to je direktno rekao. I evo, ja to nisam primetio ni u direktnom kontaktu, ni u preslušavanju. Ali kada su moji drugari to preslušali, kaže, pogledaj tačke direktno, ono što si objavio, to je rekao. Ja znam kad su... I svaka mu čast na tome. Kad su hteli mene da kupe, da dobijem televiziju, sve živo, sponzore, Telekom, tako neke stvari, poslali su čoveka koji je ono, prosto neverovatno da toliko imamo simpatija, zaista iz pravog, zaista nije sad on to izmislio i to da u priči sa mnom, nego zaista mali milion stvari, ono, razmišljanja, stavova, svega i svačega, bukvalno identično je to. Međutim, meni se tu upala lampica kako oni nalaze kad hoće da završe posao, naći nekoga koja ima veoma slična razmišljanja vašim, ideološki se veoma poklapa sa vama, tako da može da ostvari pristniju komunikaciju i lakše da vas zavrbu ili ubedi da pristanete na nešto na šta, kad bi došao neko sa suprotnim razmišljanjima, stavovima, sigurno ne biste pristali.
Pa to, to je i dat profil. Primjer, ako mogu, ako sam ja prešao na tu stranu, a sličan sam tebi, dakle, prati moje korake, Biće ti dobro. It would be wise, my friend, što bi rekao Saruman, ali ovaj, to je taj način, to je taj način. Znači, pokušali su da vas kupe. Da, ovo je posljednji put bilo nešto januar, februar, tako. Mm-hmm. Kolika vam je cena tad bila? Pa nismo uopšte pričali o ceni, jer sam ja postao neka pitanja što me zanimalo vezano za njega. I drugo, bilo je bez veze pričati o tome, znači što znam kako funkcioniše taj sistem. Prvo vam obezbede bolje uslove za rad, pa neke fine prihode, nešto tog tipa. Nismo to, međutim, skapirali su da nisam izgleda pogodan i mislim da su oni mislili da će totalno drugačije ići tok razgovora. Druga stvar, malo je to i vređanje inteligencije, baš je onako bilo, znaš što je bilo u kafani, što su ovi što prisluškuju seli dva stola iza, baš je onako... Suptilni ljubavi, onako, ja. Pa ne, bila je jedna kafana jedna na autokomandi, baš je onako bilo onako providno. I to... Pa jeste, ko u filmu, onda on je dečko koji je tako, imamo dosta, baš onako imamo dosta sličnosti, samo što je on danas postao šampion svih tendera. To ne može da promaši, da se desi da negdje konkuriša, da ne pobedi, i on je preko noći tako ušao to. Mislim da sam trebao dobiti 62. ili 63. kanal na MTS-u. Mislim da je tako neko, to je bilo sad priča, sad naravno ono, mi se skapirali da to ne funkcioniše tako. Pazite se i vi, doktore. Pazite se. Neću sad, ugrišću se za jezik. Koga bi meni trebalo da pošalju, da bi možda mogao da razmislim, ali nema veze. Naravno, neću razmisliti. A neke su kupili? Pa ne, neke ne. Skoro su svima su završili, zato mi kažem, pazite se, ostali ste... Ja, koliko sam primetio, ostali ste vi kao Slobodan medij, ostao je Srbin Info je ostao kao Slobodan medij, Helmcast je ostao kao Slobodan medij. I od elektronskih medija. Pokojni Balkan Info? Pa, to je već davno završena. Kako se to vidi? Po temama, po gostima, pa, po nastupu? Promenjeni naslovi. Vidite, promenjene teme, promenjeni gosti, vidite, pazite, oni imaju 90% poklapanja gostima sa Pinkom i sa... Mm-hmm. Ja bar po tome vidim ko je šta, drugo promenjena je priča, treće, nedavno mi je baš i Teša bio gost, Đuka je dobar, Anđus je dobar, sve ovo dobro, mm-hmm. To tako da nije ono... Mislim, lako je primetiti ako meni piše o naslovu Vučić je, to je to, ovo piše o naslovu Vanzemaljac je, Reptil je to uradio i bave se nekom to. Mislim, drugačije, po temama najviše. Po temama, po gostima, zna se koji su gosti koji nisu njemu prihvatljivi. Mada ja mislim da čak mnogi od njih nisu ni kupili, verujem da su nekim kanalima i zapretili. Što tiče YouTube-a, da im je to bilo dovoljno. Mm-hmm. da završi sa njima. Ne ide se to onako pojedno tek tako, prvo gledaju, svako gleda što jeftinija proći. Pregledi, jeste li zadovoljni? Moj neki komentar, ova godina je zaista bila dobra za YouTube kanale, neke emisije su stvarno eksplodirale na vašem kanalu, na drugim kanalima, neki gosti koji su ono bili na nekoliko hiljada, sada imaju i po 100-200 hiljada pregleda, zaista je došlo do jedne eksplozije? Pa došlo je do eksplozije, ova godina je dinamično je krenula. Dosta je skočila tema specijalne vojne operacije u Ukrajini. Mm-hmm. To je sada tema koja je ovako dosta okupira pažnju, jer Srbi dosta prate. Čim Rusi ratuju i mi ratujemo. Pa nije čim Rusija, ja verujem da je i Severna i Južna Koreja da ratuju da bismo mi pratili. Naravno da je daleko više kad je Rusija i NATO sukob nego kad... Pa znate šta je realno i logično, ovi su nas bombardovali i ratovali protiv nas,
to je bilo nedavno, mi smo generacije koje se toga sećaju i logična je stvar da... Pre 25 godina, nije nedavno, pre 25 godina. Pa dobro, ali mislim, ne, u istorijskom kontekstu je to juče bilo, ono, ja sam bio tada četvrti razred osnovne škole, tako da sećam se toga, nisam... I onda je normalna stvar da će Srbi da navijaju za Rusiju protiv NATO-a, isto logično. E sad, oni su, ta je tema skočila, ne znam koja su, pa i ove ostale teme, sve su teme skočile, su ljudi počeli, znači tam, ja mislim da je ljudima više i dojedila televizija i ovi isprazni program. Žude za alternativu. Pa da, oni vode te ljude od studija do studija, pa su kupili su neki kombi, pa ih razvoze, pa imaju nekoga iz Subotice, voze ga svako jutro u 6, on mora u 4 da ustane da bi ga dovezli u jedan studio, pa ga prebaci u drugi, pa imaju kombi za ekipu iz Novog Sada, pa onda njih razvoze tamo, vamo. Tako je situacija. Pa da, oni dobiju na mailove, na Viber grupe, ko će gde šta da priča i onda ih rasporedi. A pazite, zamislite, vi svako jutro imate 10 gostiju po jutarnjem programu. Puta 2 do 3 televizije, puta koliko se gostiju izmeni, troje, pa dvoje, to je u pitanju stotine ljudi. I tako 365 dana u godini. Pričamo samo o jutarnjem programu. Gde su vam specijalne emisije, gde vam je posle ručka, gde vam je sad ovo uveče, što ima, znači, nije to mali broj ljudi, to je zahtevno. Treba organizovati prevoz za te ljude, čime će nas zaluđuju i to, šta će ko da priča, neko nešto ne pogreši, da se ne omakne. Dakle, YouTube kanali su postali jedna vrsta ventila za narod. Vidim to i po broju komentara i kod vas. Ne bih baš rekao da je to ventil za narod. Može biti ventil za narod ukoliko ih budemo zaluđivali, ukoliko budemo postavljali konkretna pitanja, konkretne teme, iznosili konkretne dokaze, nije to uopšte ventil za narod. Ali narod pronalazi ono što želi da čuje ili neku drugu stranu. Naprimer, neki gosti koji dolaze kod vas ne mogu se vidjeti na drugim televizijama. Jedino mogu na alternativnim. I to po nekim. Da, i to po nekim, da. To po nekim, Aleksandar Vučić to završava, ako on kupuje Facebook stranice, jače Twitter naloge, Instagram naloge, znači oni se time ljudi ozbiljno bave, nije to naivno. Ja znam kad smo počeli koliko je bilo tih stranica, i protiv njega, i stranice koje su bavile politikom, među vremenu su te stranice postale nešto tipa volimo Srbiju, promenile su nazive, promenili su administratore, sve i svašta. Srbija danas i 24 ili tako nešto. Tako nešto i nama je sad sužen prostor za deljenje, a što je jako bitno, zato što ovo nije televizija, pa da vi sad imate na jednoj ili na drugoj kablovskoj ili imate nacionalnu frekvenciju, mi isključivo zavisimo od toga koliko će ljudi da lajkuje emisiju, koliko će biti komentara, koliko će dalje poslati nebitno Viberom, Facebookom, na bilo koji način drugim ljudima. I od toga zavisi da li će neki kanal opstati, ili neće. Što je, a oni, ja verujem da će on i to u nekom trenutku, verujem da ga to sada nervira, ne želi to da pokaže, šta je dobra stvar njemu, što niko od političara ne sme da preuzme te teme. Retko kad se desi da neko od političara preuzme neko. Jeste, duše, Pavle Grbović je preuzeo sa Slavija Info ovu temu, bio, doduše, kratko, brzo je utihnuo, ovu temu asfaltiranja za klanicu u Ritopeku, kako su, pošto su svi krenuli peru ruke od toga, niko nije kriv. E tako, još po neku temu ima, zvanični medij, na primjer, temu Vladimir Cvijan, niko nije preuzeo. A bilo je aktualno negde i mi smo ovde pokretali sa Srđanom Milivojevićem bez cenzure dve emisije. Ne, govorimo do ovih medija s nacionalnom frekvencijom. A ovo ostalo, ne, to je zatvoreno i na N1 i na Nova S, čim su Vuk, u stvari iz Nina, i ko je tu još bio i sa N1 neko da su rekli nema opštenog pisma, u samoubistvu je u pitanju, nećemo više istraživati. Na jednom polu Muk, na drugom polu potpis da je to tako bilo i zatvorena tema. To su teme, u pitanju savjetnik predsednika, jedini protiv kandidata Aleksandra Vučića, ovaj čovjek koji je kupio hrabrost i da mu bude protiv kandidat u stranci. Vidite kako je prošlo, nakon njega niko se više nije usudio da mu bude protiv kandidata. Ali eto, zato je dobro
imati pluralizam, zato je dobro imati makar i alternativne medije da se pokrenu neke teme, makar bili i zatvorene, ali neka se pokrenu. Ja vam želim puno sreće u daljem radu. Hvala takođe. Zapratite Slavija Info, zapratite Bez cenzure i naš kanal, zapratite naš Twitter nalog i Facebook stranicu i ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.